Ovdje sam ja i kum za CNN. CNN. Od Istrija, frente od RPG. Adiós. Ajde, ona, da. Hvala ti. Da. Pa jedno treba, onaj vidite. Kako će se pa? Daj da pušimo, daj. Imaš A Deno Saviću sad naslikaj, nemoj se kavat malo. Ček, naši. Taki, nastavi. Kad to slikaj. Nemoj puno, rekao. Da je Mara rekla da ne smijemo. Ne. Nemoj tamo nositi. A još neka, dajte u muzu, neka. Daj tu ti god. Neće banju, valjda piti. Mazu tu. Nemoj tamo papeta blizu. Miki! Moraš, stiđe se, ostaviš pa bu. Dajte novine. Da ti tableta. Nek nosi na treba. Evo mi tek. Aj Savić. Pa jebala te kasete, daj. Maro, jeste Bog da je lemba. Ribajem baciti jednu. To je lemba. Ajde u cigare će. Rajka su pusti, ide se tamo. Dajte vode kapaj. Dajte vode. Ma me vada nikako kad jede, ono kad pije. Mi se rekao moći. Uzmi ruke, rake, daj onaj prvi šat. Ovdje nemaju... Aj ti, poslušaj. Otiđi tamo. Šta je bolno? Pozdravlje, momci. Lula, Kreder. Kreder. Ja hoću Ja! Jes. Evo ja. Evo ima kukuruz da radi. Nervozni se. Ima pa šta igra? Ja, da. Na tisevima tamo je kod... Da kaže malo. Jel bre, Radović? Daj, šta je rekla malo? Ima onih hodnih, oni igraju. Helak. Šta ima kod tebe škjer? Aj škjer, sine, vidi, čapu kako dere je brava tamo. Čuješ? Čapa kako dere je brava. Sine, volim, čapa kako dere je brava. I kokica. Plaše, moje plaše. Odnesi, daj jedan, početi onaj 3 noći da pijem. Vratit će ljudi, povraćaj ti jako, ajde. Škjer daš komandira preskoči. Da ću ti raki jedići. Nemoj škjer ovamo. Škjerom jebati. I pa sada na kamere... Jes, man da. Petrović. Pravi moj miješ. Znaš se? O, što se prestaniš? Vanja Jariša. Ne čitaj jednu marku neka škjer. Mali broj da bude onako zrada, radi u crvena. Vi kad dođe tetka Mara i Miša, otuda i počne snimati. Morali smo zelenu uzeti. Pa je, ovako što ti fino okrenut pravku, sam mi hvalili. Ja. Sa zade, neće vjerovat da je pravku. Imaš krem? Puta se ne gledaju ovdje.
Daj, djeci, Čavić, mene i rođaka, molim, obećao mi je nešto. Evo je zdravo. Vidi mi ga, Saviću, vidi mi ga. A ja? Saviću, mene i rođaka, molim. Jeste li njih? Pušno to šol ima. Sad čujak do njemačke na kartu. Boraš. Dalje neke, ja to živali. Ode Viktorija. Da vidimo. Da ja tebe snimim sad. Evo, to je moj. I šofer moj. Hoćemo ići dole da istrgamo. Vidite li sad treba ta gladnara? Veli to dole. Evo znači, gdje je Bojbaša? Gdje je Bojbaša? Bojbaša! Bojbaša! Šta mi radi iz pizza? Šta mi to radi danas? Radi ti to danas, kumi se. Pizza, bola će zapiti. Ej, sjedi ti gore, Mići. A stigo šipe, bola, slikaj šipe. Evo ga šipe. Crveno! Ja i onaj provan. Rači. Nemoj. Polako, polako, ej, sad. Mare! Sam malo. Stani. Treba li brati štafe uzeti malo i Rajku i Zdravku? Odlično, odlično. Jesi ostavila kafu? Neću da se... Nema. A, lako je Zdravko za tebe. Stavi tu.